Još jedno od imena koje se pojavilo na studentskoj listi jeste ludi profesor Jovo Bakić. Zanimanje je profesor sociologije, profesija opozicioni kuvar. Znate, to je onaj neuredni, razvarušeni čikica koji sa tribina blokadera daje recepte za postupke dinstanja, prženja, mariniranja. 13-godišnja govedina je skuvana, još je žilava i tvrda, mora da se dinsta. I ona će se dinstati. To mu treba odmah reći. Ovo nije kraj. Ovo je početak. Čega? Dinstanja. Dakle, do sad je kuvano, a sada se dinsta. Malo ulje, malo voda. I to će tako biti. Na nama je da se dobro organizujemo i da vremenom sa dinstanja pređemo na prženje. A onda se zanese, pa umesto ringle uposli i sunce. Pržimo, sunce odnosno, mi odnosno! Njegove konstantne pretnje lustracijom, a posebno predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću i patrijarhu Srpske pravoslavne crkve, gospodinu Porfiriju, jesu jezive, ali čovek je toliko nenormalan da mu je i psihijatrijsko F-odeljenje malo. O, profitije! Bilo bi bolje da odeš zajedno sa Huljom na Hilandar, u Hilandar, na Svetu Goru, pa da mekanišete zajedno! Možda neko novo krilo samo za cenjenog gospodina profesora. Međutim, blokaderi su toliko očajni da su ovog amaterskog kuvara stavili u prvih 100 imena. Verovatno računaju da je važno samo naći imena koje će da pristanu da se nađu na spisku, a ne ljude kojima je ostao gram razuma posle dvogodišnjeg ludila koje su priredili svoje zemlji. Dragi naši, želimo vam svu sreću na izborima. Na radost i nastavak dugoročnog procvata Srbije nema te sreće koja vas može da dovede na vlast.